Mislim, ono što je bitno, to je da tigar traži svog kupca. I poenta cele priče je da dođe do strateškog partnera, a da pritom firma ostane u kondiciji da radi, da ima radni kapacitet, da ima zaposleni koji su spremni da ostanu tu, da rade i da jednostavno može da bude konkurentna na tržištu. Oni to sada pokazuju. Očito je da u svim razgovorima koje smo imali sa Ministarstvom privrede, sa predstavnicima države, da su oni usmereni i imaju pozitivne poglede prema Tigru i nadam se da će to biti pozitivno rešeno.